Svetski dan porodice 15. maj obeležava se širom sveta od 1993. godine kada ga je Generalna skupština Ujedinjenih nacija proglasila Svetskim danom porodice. Na taj način je istakla važnost porodice kao osnovne društvene zajednice. Međutim, koliko se danas afirmišu i neguju porodične vrednosti, da li se podstiče jednakost među polovima u okviru porodice, da li danas imamo odnos prema porodici kao osnovnoj ćeliji društva iz koje će se razvijati zdravi odnosi među ljudima. To su samo neka od pitanja za moje gošće, Vera Despotović, porodični psihoterapeut, i Gordana Plemić iz Udruženja Roditelj. Dobro jutro, dobrodošli u novi dan. Dobro jutro. Vera, kada krenemo od toga, dakle, da li porodica kao institucija možda danas poslednja brana od iskrivljenog sistema vrednosti. Pa ćemo onda pričati sve različiti koncepti porodice koje danas postoje. Da. Od porodice se i ranije i sada uvek mnogo očekivalo. I to često možemo da čujemo kada se priča, na primjer, o deci koji imaju teškoće u odrastanju, probleme u ponašanju, se kaže da, ali porodica je ključ, odande sve potiče. I to je i dalje tačno i danas, bez obzira što su modaliteti sada različiti, o tome ćemo sigurno kasnije pričati, ali i dalje je porodica mesto gde deca počinju da odrastaju i gde usvajaju neke osnovne vrednosti. I sve ono kasnije sa čim će se deca suočavati i kada kreće veći uticaj društvenih nekih vrednosti, kada oni već izlaze iz porodice pa kreću u školu, ili tinejdžeri kada su više okrenuti vršnjacima nego porodici, znači tada će oni biti pod uticajem i nekih drugih vrednosti. Ali ono što se stiče u porodici, to jeste neka baza. I to je nešto sa čim deca to je neko osnovno njihovo polazište i, kao što ste vi rekli, to i jeste brana možda od nečega sa čim će se oni kasnije suočavati. Ali što je tu važno negde da se kaže na početku, da ukoliko su te razlike suviše velike, ukoliko u porodici deca uče određene vrednosti, a onda izađu napolje i čuju nešto potpuno drugačije, iskrivljeno, onda su i deca zbunjena i onda ne znaju gde će. E sad, šta tu treba roditelji da rade u tom trenutku? Prvo, jako je važno da roditelji ipak usklađuju i vrednosti koje će da neguju u porodici sa društvenim kontekstom. Jer ipak oni ne žive na Marsu, mislim, oni su ipak deo, jel, tog šire konteksta. Koliko god da se sistem vrednosti promenio. I mnogi roditeljima je to mnogo teško da prihvate. E sad, važno je, znači, da negde roditelji i prate šta se dešava u spoljnom okruženju, da ne bi dete onda bilo zbunjeno i da nekako probaju da adaptiraju svoje vrednosti tome. To jeste da mnogo razgovaraju sa decom i da neke stvari koje za njih nisu korektne da o tome razgovaraju, ali da to ne bude crno-belo. Jer što su veće razlike, to je deci onda teže. Teže, da. Da li je danas porodica u krizi? Pa, rekla bih da jeste negde. Sad zavisi u stvari kako ko poima porodicu, što porodica jeste. Ali ja volim nekako da naše male drugare, decu, kad dođu kod nas u udruženje, kad pričamo šta to porodica jeste, pa onda oni kažu, pa ne znam, to je ljubav, pa ne znam, to je kada razgovaramo tata, mama, brat, sestra i ja, pa kad zajedno putujemo i tako dalje. I onda u tom kontekstu jeste u krizi, jer se mi u stvari tako malo viđamo za poslednje vreme, kada mislim da roditelji, deca, zbog svih okolnosti u kojima živimo, radimo, borba za gori opstanak, onda u tom smislu te neke porodične vrednosti, mislim da smo sve više u krizi. Kako danas izgleda jedna prosečna porodica u Srbiji? Mislim da imamo razne vrste. Kako živi? Dakle, hajde da vidimo ceo koncept kada govorimo o porodici. Je li to i dalje mama, tata, dvoje dece i... Pa, nije, to nije se promenilo, nije. Da, menja se, prosto to su neki svetski trendovi, pa su i kod nas, jel te, menja stvari, više to nije u smislu mama, tata, dvoje dece, imamo velike, prosto imamo sve veći broj jednoroditeljskih porodica i mislim da na to treba posebno da se obrati pažnja, zato što takvoj jednoj porodici je potrebna veća podrška i društva, okoline, a nekako to uvek malo izuzimamo iz priče kada pričamo o porodici i o tome šta porodica jeste. Da, se slažete, Vera, dakle sve više ima tih jednoroditeljskih. Jednoroditeljskih i različitih konfiguracija, znate, i dalje to je interesantno. Mi sad imamo različite modele kako ljudi sve žive, zaista, od toga da su jednoroditeljske. I dalje imamo porodice koje žive u proširenim domaćinstvima, ali veoma često ne zato što je to njihov izbor, nego zato što iz egzistencijalnih razloga
razloga ne mogu da funkcionišu samostalno, tako da mlada porodica ostaje sa roditeljima, jel, jednim ili drugim, pa žive zajedno. Imamo jako puno razdvojenih porodica, tamo gde su se parovi razveli i razdvojili ili koji su iz različitih razloga rešili da žive odvojeno. Znači, različiti su modalitet. Imamo sve više homoseksualnih parova. E sada, to je činjenica, ali s druge strane, mi smo društvo koje je i dalje onako, gde su i dalje prisutni patrijarhalne vrednosti. I dalje negde postoji kao okvir, kao neki mit, ono iz prošlog veka, da je ideal, šta znači idealna porodica. I onda se obično pomisli na to. Heteroseksualni par, roditeljski, dvoje dece, po mogućstvu različitog pola, kućni ljubimci, i dalje se negde taj okvir održava. I kao da, bez obzira što su činjenice ovakve, da su različiti modaliteti, svako odstupanje se i dalje pomalo stigmatizira. I dalje postoje predrasude. I prema samohranim domaćinstvima. Pa zato što su i dalje prisutne te norme, da bi ovako trebalo. Zato ono kada kažu, tako treba. Jel to opet i dalje potiče zapravo od vaspitanja? Potiče od nekih stereotipa, od vaspitanja i kako je bilo ranije. I onda kažu, ne, tako treba. Ja kažem, a ko kaže da tako treba? Jer činjenice pokazuju jedno, to je realnost, ali i dalje postoji taj neki okvir. I to je često problem. I ovo kad ste malo prepitali da li je porodica u krizi. Porodica je u krizi u smislu tog formata kakav je ranije bio. Jer to mnogi mladi sada kažu, ali mi ne želimo da ulazimo u brak na način kako su naši roditelji živeli. Oni vide da je to njima nekako usko polje. Oni bi želeli da to bude drugačije. I to je u stvari sada poenta. Da, evo, baš smo malo prije pričali, prema što se kamera uključila, da sve više ljudi su zajedno, ali svako živi odvojeno. Dakle, svako živi u svom stanu. Jeste, jer ljudi dalje, sad znate, taj koncept slobode individualnih nekih vrednosti, to je sada na snazi. I sad ako vi hoćete njih da ugurate, zato što je to ranije tako bilo i zato što se misli da tako treba, da je to poželjni obrazac, onda dolazimo tu do problema. Tako da je u krizi u stvari institucija porodice kako je bila ranije postavljena, u smislu tradicionalnih uloga, šta radi muškarac, šta radi žena, kako oni treba da funkcionišu. A negde savremeni tokovi idu u određenom pravcu. Mi to ne možemo da zaustavimo. Mi sad možemo da debatujemo da li je to dobro ili nije i kako to deluje na vrednosti. To je druga priča, ali to nekako neumitno teče, taj tok. I mi nekako, da bi mogli ljudi da budu zadovoljni, jer porodice i dalje neko okrilje koje u stvari nekako najpogodnije i za razmenu i osjećanja, ljubavi, za vaspitanje dece. Znači, i mnogi ljudi žele i dalje porodični okvir. Ali ga treba postaviti na jedne fleksibilnije osnove. Da ne guramo ljude u ono što je bilo ranije, ali i naći nove modalitete. Jer mnogi parovi, na primjer, kad dođu na terapiju, kažu, mi nećemo onako kako su živjeli naši roditelji, ali vidimo da im je teško da uspostave nove neke modalitete, kako sada da funkcionišu na jedan savremeni način koji je i dalje nepoznat. Da, i ako hoće da funkcionišu na taj savremen način, onda obično njihovi roditelji prihvataju to ili kažu, pa to tako ne može, pa gde si ti to videla, pa kako će uticati na tvoju decu. Šta će drugi da kažu. I sada je u stvari došlo do jedne retradicionalizacije, da u stvari mladi negde, koliko god oni dok se zabavljaju, žive na jedan savremen način. Kada uđu u brak i kada se rode deca, onda oni zbog toga što ne znaju sada kako drugačije, kako da sada porodične uloge postave na način kao što su se ranije zabavljali da to tako bude savremeno, i onda oni ulaze u neke tradicionalne obrasce kako su u stvari živjeli njihovi roditelji, iako su bili kritični prema tome. I onda u stvari dolaze u krize. Do problema. Zbog toga najčešće dolazi i do razvoda braka. Jeste. Kriza među polovima je mnogo velika sada. Znači, prvo, stopa razvoda je ogromna, zaista ogromna u velikim gradovima, Novi Sad, Subotica, Beograd, Kragujevac, u nekim delovima svaki drugi brak se razvede. A šta su razlozi? Šta je u stvari, znači, i dalje negde, to je u stvari problem, kako uskladiti sada muško-ženske odnose. Znači, ranije kad se znalo to, uloga muškarca je ta, uloga žene je ta. Znači, žena će da bude u kući, da se bavi decom, muškarac će da ono bude lovac i da, jel, obezbedi hranu, da i egzistenciju. Žene su ušle u javnu sferu, žene sada su zaposlene, ekonomski su samostalne i one prosto isto kažu, ali i ja radim.
ali ja radim i hoće da zajedno odlučuju i da zajedno dele uloge. A negde muškarci i dalje, pre svega pod uticajem vaspitanja, bi i dalje da zadrže onu ulogu koju su ranije imali. Da i oni budu ti koji će da odlučuju, da oni i dalje više učestvuju u javnoj sferi, a manje u privatnoj, i tu onda dolazi do kolizije. Žena kaže, ali ja sam radila do pet. Hoću ja sada to. Da, ja bih malo da odbranim tate. Hajde da vidim. Da. U red, ali samo kažem, zbog toga dolazi generalno do krize među polovima. Jeste, da, u pravu ste. Dobro, kako danas, iskustvam? Da, evo, ja iskustvam nekako iz našeg udruženja. Mlade tate sve više stvarno žele da učestvuju u porodici, žele da budu tate. Nekako, to je trend koji se nekako povećava, ali oni stvarno nemaju podršku. Oni nemaju podršku ni od nekako... ni od svojih roditelja, ni od prijatelja, ni od supruge, u smislu da na pravi način budem tata, odnosno da učestvujem u svim aktivnostima do onog trenutka kada se rodi beba. Mi stvarno nekako u udruženju sve više dolazimo, odnosno dolaze kod nas takve tate, takvi muškarci koji žele da idu na porodiljsko bolovanje, koji žele, ali oni u svom okruženju, oni na poslu kada žele da uzmu porodiljsko bolovanje, prosto je klima da si ti ipak malo neki papučić, ipak je to onako... Ismevaju ih. Tako da, to je trend koji se meni sviđa, da na kraju krajeva i oni učestvuju, da on nije samo spoljni momak koji donosi novac, vuče kese, a žena je neko ko sedi kući, pravi ručak, i to je ta porodica. Oni treba da budu ravnopravni i naravno mislim da... Da treba, ali nekako mi se čini da nije baš često. Nije često, zato što mi još uvek javno nekako kada pričamo i u javnosti i u porodici i ne znam gde, napominjemo tu sferu da danas nekako ženu osuđujemo zašto ne rađa, ne znam koliko toliko dece, zašto ona želi karijeru, ona prosto želi da radi, ali ona želi da bude i majka. I to nije nešto što bi trebalo da razdvaja. A sa druge strane, tata nekako je još uvek nepomljivo, evo, pod smeškom, da li on pere, kuva, sprema i tako dalje. Ili ako radi, onda to ne priča nikome. Jeste, da. Onda to ne smije da kaže, zato što je to prosto smešno. I to je ono, mislim, na čemu treba da se radi, bez obzira kako ta porodica izgleda, da li one žive odvojeno, zajedno, tako dalje. Mislim da im treba dati podršku i jednom i drugom u tom nekom smeru kuda su krenuli, zato što jedino tako može nekako da se pomogne toj porodici da ona funkcioniše na pravi način. Kako se dilemama ili problemima parovi dolaze kod vas? Pa parovi dolaze, da, sa različitim problemima. Dobro, ali negde najčešće... Najčešći problemi su ovo usklađivanje muško-ženskih odnosa. To. Znači, ovo je jedan deo i ja zaista se slažem i znam da mlađi očevi se više uključuju nego ranije i da su stereotipi velike i da su predrasude prema njima velike, to je tačno i na tome treba raditi, treba sve više prosto pričati o tome. Ali generalno mladi imaju veliki problem u smislu krize među polovima, kako da se sada usaglase na tom planu muško-ženskih odnosa. Ono što je značajno da su mnogi opterećeni tim egzistencijalnim problemima. I svako juri, svako je u svom poslu, svako je negde u trci za obezbeđivanjem egzistencije, ali veoma često onda to deluje i stresno. Ali deluje i stresno i da li onda u celoj toj trci najviše trpe deca zapravo? Trpe deca, ali trpe i njihov odnos. Veoma često se desi svako i u svojoj nekoj priči, svako ono ima potrebu, mislim, da se realizuje u tom poslovnom smislu i onda kada trebaju da se sada usaglase oko toga kako će ove druge obaveze, znači, podeliti. Obaveze je puno. Da, obaveze je puno i savremeni način života daje iznova nove i nove zahteve. Znate, imperativ da treba da budemo savršeni, trebamo da budemo uspešni u svim sferama. Da lepo izgledamo, da budemo uspešni na poslu, da budemo dobra majka, da kuća bude pod konac. I kako sada to uskladiti? Znači, svi su opterećeni, puno se radi, to izaziva veliki stres i napetost i onda kada dođu to popodne kod kuće, da tako kažem, onda oboje dođu sa tim opterećenjem i sad i svako i da malo odmori, ali s druge strane čekaju ovi drugi razni izazovi. I sada, jedan je nivo kako se usaglasiti u tom praktičnom smislu, ali je pitanje i to koliko svako ima pravo i slobode na neke individualne stvari, na neko zadovoljavanje nekih individualnih potreba, kako će zajedno da provode vreme, kako će se odluke donositi i sad ponovo dolazimo do toga, da li će se te odluke ravnopravno donositi, da li su oni ravnopravni u odnosu ili će na neki drugačiji način... Kako napraviti taj kompromis? Mislim, kažu da je kompromis
ključ jednog odnosa. O tome prvo treba pričati. Parovi i dalje jako malo razgovaraju o tome kako ćemo mi da funkcionišemo. Oni pričaju o tome praktično ko će šta da radi. Kako će raditi, da li će neko da odveze decu da doveze, ali o nekim drugim temama se malo razgovara. U smislu, kakav će biti odnos naš sada sa porodicama primarnog porekla? Kako ćemo se sa njima usaglašavati? Znate, neko je vezan i za svoje roditelje, a neko je manje vezan. Pa sada, koliko ćemo dopustiti da roditelji, na primjer, uplivišu u naš život? I šta tu, kakav je tu savjet? Dakle, ako je neko vezan više za roditelje, a partner, recimo, nije, dakle, tu partner treba da da slobodu ili opet tu treba da se napravi neki kompromis? Znate kako, uvek to odraslo dete, da tako kažem, sa svojim roditeljima treba da definiše taj odnos. Dešava se, na primjer, kaže žene, znate šta, on učestvuje u donošenju odluka sa svojim roditeljima. Ne sa mnom, nego on ne može ni jednu odluku da donese bez dogovora sa svojim roditeljima. Ne kažem da je to uvek muškarac, možda bude i žena, sve jedno, ali se jedan od partnera žali da su roditelji, na primjer, mnogo uključeni u njihov život i da oni nemaju svoju intimu i da nemaju svoju slobodu. To je jedan problem. E sad kako? Znači, tada bi trebali da to odraslo dete razgovara sa svojim roditeljima i da kaže da, ali ovo je sada moja porodica i nas dvoje ćemo se dogovarati. Ali ako je on naučen, u stvari, da bude jako zavistan od svojih roditelja, to vaspitanje ide od početka. Da li ćemo decu osamostaljivati ili ćemo ih negde lepiti za sebe i da smo uvek roditelji ti koji donose odluke. To je onda jedan važan proces pred mladim parom, kako sad napraviti tu diferencijaciju od roditelja, a opet ostati s njima u vezi. Kad kažu, pa šta sad, ja trebam da odbacim moje roditelje, pa nije poenta da se odbacuju roditelji, ali da se napravi ta jedna dobra mera. Eto, to je, na primjer, jedna od tema. Druga je koliko, da li će svako imati pravo i na neke individualne slobode, u smislu da li ćemo biti stalno zajedno ili će svako imati pravo i da izlazi, da ima svoje prijatelje. Kako je vaše mišljenje? I kako i to, znate, to isto kliza teren. Koliko ćemo biti bliski, a kako da dopustimo i te neke individualne slobode i razlike. Pa vidite, to je vrlo jedno onako, jedna triki tema. Mladi parovi koji žive naročito savremeno, žele prosto i da zadrže svoje individualne slobode i kaže pa da li ja imam svoje drugarice ili ja imam svoje društvo, posle košarke ja hoću da ostanem i sa njima da popijem piće. E sada tu treba, tu je važno da postoji taj odnos poverenja i da negde jedan drugog podržavaju u tome i da nekako bude obostrano, jer negde nekad se desi u nekim parovima da jedan ima tu slobodu, a da uskraćuje ovom drugom. I onda ako je ovom drugom uskraćeno, naravno da će taj drugi biti nezadovoljan. Pa to. Da, to su sve problemi. I još jedan bi sam problem navela da zbog te velike tenzije, zbog velikih očekivanja, nošenje sa stresom se ispoljava na različite načine. Ljudi, neki odu u alkoholizam, neki odu, puno ima zloupotrebe psihoaktivnih supstanci, veliki je broj izvanbračnih veza. Znate, ljudi na različite, neko ode u onaj workoholizam, pa puno radi, znači različiti su načini nošenja sa stresom i kako redukujemo to. I kako izbegamo, imamo neki problem i kako ćemo da ga izbegnemo tako što ću da uđem ili u drugu vezu, ili ću, mislim, ono da radim dano-noćno, ili igranje igrica. Znate koliko imam parove, na primjer, kaže mi sad skoro žena, kaže, znate šta, on po 20 sati igra igrice. On ima svoju ekipu, oni se povežu i kaže, on se otcepi, ali ima 35 godina. Strašno. Da, dobro, malo vremena, a velika tema. Dobro, ali negde, evo da zaključimo, na kraju, važna je ta prisnost i razgovori, porodični ručkovi, da bi opet koliko toliko je razmenjivali sve te stvari, probleme i ipak da završimo onako pozitivno. Jeste, da, mislim da trebamo negde stvarno, bez obzira kakva je situacija, i da deće usadimo ta moralna načela. Trebali da krenimo, pa da svako u svojoj porodici da doprinos. Sigurno sam da ćemo pričati još o ovome. Hvala mnogo što ste bile gošće Novog dana. Bila ova naša tema jutra, uskoro slede vesti.